Pozdrav ljudi, fudbal u Srbiji se polako završava, ostala su još dva kola da se završi naša liga, malo ćemo se u narednom periodu pozabaviti time, a sada ćemo malo pogledati koje su to najzanimljivije vesti u našoj ligi. Idemo za početak, Zvezda nagrađuje Stankovića novim ugovorom, naime, čitali ste opet da se Sampdorija žestoko interesuje za Dejana Stankovića, koliko je to tačno, ne znam, ali dok se već toliko piše, verujem da postoje neke indicije i da Sampdorija razmišlja o tome da angažuje mladog srpskog stručnjaka, međutim, za sada to ne ide tako kako treba, jer zaista se postavlja pitanje zašto bi Stanković otišao da igra osrednji italijanski fudbal, ukoliko može da sledeće sezone napadne Ligu šampiona ili da se vidimo sasvim ravnopravno bori u Ligi Evrope. Tako da ovaj novi ugovor Dejana Stankovića mi zaista deluje realan, pre svega što bi Zvezda samim tim njega i zaštitila, pa bi ukoliko eventualno i dogovori odlazak u Sampdoriju, Zvezda imala neki dinar od tog transfera, tako da ovo je dobro, jer zaista ono što je Vladan Milojević završio, Stanković je nastavio, tako da Zvezda napreduje, evropska Zvezda je zaista tu i vidjet ćemo šta će se dešavati sledeće sezone. Idemo sada na ne baš tako zanimljivu priču, odnosno ne zanimljivu, nego dosta tužnu. Vojvodina će na kraju ipak ostati bez Lalatovića. Piše se da je Miroslav Tanjga sledeći kandidat za trenera Vojvodina. Kao što sam i najavio, ne funkcionišu stvari u Vojvodini. Vidimo da je i to treće mesto gotovo izgubljeno. Zaista, Lale od nekada izuzetno stabilnog trećeg na mestu, gde su bukvalno ostale protivnike izuzet Zvezde i Partizana pobeđivali bez problema. Sada su postali topovsko meso i za neke manje klubove. Jednostavno, ne funkcioniše sve kako treba. I sam Lalatović je pričao da je odavno izgubio poverenje čelnika kluba. Bez poverenja ne može sve da funkcioniše, vidimo da je i sam Seničanin, jedan od najboljih igrača Vojvodine, odustao od kluba, da nije produžio ugovor, napustit će zajedno sa Lalatovićem na kraju Vojvodinu, pa se tu negde videlo da je sve lošije i lošije u Vojvodini. Priča se da bi Lalatović mogao da postane novi trener Rada, vidjet ćemo, to je još za sad samo neki trač, još nemamo nikakvih jasnih indicija da bi to moglo da se desi, ali zaista delo je zanimljivo. Vidim da dosta vas mi piše, o, Rad je sad krenuo, ovo se sve namešta, plan je da se Radu namesti za dve godine Evropa sa Lalatovićem i još nekim igračima, ne znam koliko to zaista ima smisla i koliko je stvari tačno, jer mislim da ipak ovo što je Rad uradio i što ima ovu dobru formu, to je bilo super. Lično, evo, dosta me pitate da li mislim da će Rad ostati u ligi. Mislim da neće, pogledao sam čak i raspored koji imaju, mislim da će Nišlije gotovo sigurno da ostanu, odnosno da će ostati sledeće godine u ligi, tako da jedno mesto, a tri kandidata su za opstanak, tako da vidjet ćemo u ta dva kola kako će se dešavati, kako će se razvijeti situacija, pa će otud i zavisiti gde će Lalatović nastaviti karijeru. Mislim da posle svega što je uradio ima dovoljno argumenata da trguje sa nekim stranim klubom, a mislim da mu je sada već i dosta rada u našoj ligi, zaista je to njemu dosta stresno, dosta je emotivan, dosta ga pogađaju im komentari, a bilo ih je zaista dosta, pa nekako očekujem da Lalatović ipak sledeći klub pronađe negde van granica Srbije. Mislim da pre svega može da uzme i više novca, a i može mnogo, mnogo mirnije da radi, jer ovde je zaista teško, pogotovo navijači Partizana koji ga ne vole, na svakom koraku ne prezaju da ga uvrede, nagaze ili kako već, tako da vidjet ćemo kako će se to dešavati. Za kraj, jedan veoma zanimljiva vest, Nemanja Jović u Olimpijakosu, i ako vi svi stalno pričate, Zvezda Olimpijakos 3-3 je bilo u Ligi šampiona, bratski klubovi, i tada sam pričao, evo sada još jedne potvrde, Zvezda i Olimpijakos nisu bratski klubovi, navijači jesu bratski, mislim da uprave i odnosno vlasnik, ajde, pogotovo ova uprava Olimpijakos, Crvena Zvezda, nikako ne funkcionišu, to je više puta i dokazano, a da s druge strane Partizan strahovito dobro posluje sa ekipom Olimpijakosa, iako su navijači okrenuti ka najvećem rivalu Crvenih. Navodno, do sada 9,5 miliona je Olimpijakos dao za šestog, ovo će biti šesti igrač iz Partizana kojeg će kupiti. Evo vidimo da Nemanja Jović je sada na radaru crveno-belih, jednostavno odlazak Asana je potpuno poremetio ekipu Partizana, novac koji se očekivao od njegove prodaje sada neće doći, navodno će Partizan uspeti da izvuče taj novac, ali tek nakon tužbe, što znači da neće biti sad, nego
ko zna kad, možda za godinu, dve, pa će sada morati crno-beli da prodaju nekog igrača kako bi sledeću sezonu što bolje pripremili i pod obavezno ušli u Evropu. Evo ovde se jasno piše Ljubomir Fejsa, Svetozar Marković, Uroš Đurđević, Marko Šćepović, samo da imam, pogrešio je samo sa Markom Jankovićem, eto to je jedini igrač Olimpijakosa, Partizana, izvinjam se, koji nije uspio Olimpijakosu. Zaista svi ostali su imali neke uloge i nastavili dalje karijeru. Sada se priča da bi mogao i Jović da pređe u isti klub. Još se ne piše koja je cifra u pitanju, bar ja nisam uspio da nađem. Pišite mi u komentarima ukoliko imate informaciju koliko bi mogao Partizan da inkešira od ovog transfera. Verujem da je milionski u pitanju, mislim da bez milion i po dva neće taj transfer proći. Tako da može to biti dobra kupovina za Olimpijakos. Naravno, nikada nije dobro kada neki naš klub, pogotovo Partizan, prodaje svog mladog igrača od kojeg, budimo realni, još uvijek nismo vidjeli ono najbolje. Pokazao je Jović neke kvalitete ove sezone pogotovo, ali mislim da ono najbolje od njega tek sledi i zaista bi bilo veoma, veoma štetno da već sada ode u Olimpijakos. E sada, ovo Partizanu može biti 2 u 1 jer mogu ga prodati, a zadržati još godinu dana na pozajmici, pa bi samim tim imali igrač. Ajde kažemo da Jović možda ove godine bio nekih 13. 14. igrač kada se sabere cela sezona, tako da sledeće sezone bi opet mogao da bude možda čak i u prvih 11, a opet bi Partizan uspeo da uzme taj potreban keš koji im je veoma, veoma bitan za pripremu naredne sezone. Ova sezona što se tiče Partizana, ostaje da se vidi kup, da kažemo da rezultatski bude uspešna ukoliko uspiju da osvoje taj trofej. Međutim, nije se Partizan plasirao u Ligu Evrope, što je, što se može okarakterisati kao finansijski neuspeh, jer novac od UEFA koji Zvezda i Partizan inkasiraju je u stvari glavni novac kojim se naši klubovi finansiraju, pa ukoliko ne dođe do plasmana, odmah bude problema. Vidimo da i Partizan sada gaca, eto i sam Asano je otišao zbog neisplaćenih nekih, da kažemo, smešnih para, koje realno je možda, da je bilo malo više sluha, da se možda malo više pričalo, moglo da se isplati, ali opet kažem, zbog nedostatka novca se desilo šta se desilo. Tako da, sledeće sezone Partizan pod hitno mora da se vrati u Evropu zbog sponzora, zbog TV prava, zbog karata, jer to je način kako se naši klubovi finansiraju. Tako da, ljudi, to bi bilo to za sada. Pišite šta mislite o svemu ovome, pa se vidimo uskoro. Pozdrav, ljudi!